Lepo srce. Sigurno je da sam uživao u ovoj dvodnevnoj poseti. Zaista su Piroćanci sjajni domaćini. Hvala gradonačelniče na velikom gostoprimstvu. Pre nekih nepunih 10 dana moja porodica je bila ovde u Pirotu u poseti, tako da mogu bih da kažem da cela moja porodica veliki prijatelj Pirota. Takođe bih se zahvalio gradonačelniku, a i svim građanima Pirota na brojnim inicijativama koje se ovde pokreću i realizuju, ne samo u oblasti kulture, kulturnog nasleđa, već i u oblasti obrazovanja, ekonomije i sl. I to samo pokazuje da Pirot se kreće u dobrom pravcu, a mi iz Evropske unije smo tu da pomognemo vam da u tom pravcu što bolje idete.